Ćao dragi moji, dobrodošli i ove srede u Šerpicinu školu kuvanja. Kao što ste tražili, danas za vas pripremam spanać. Ovo je način na koji ja uvek pripremam i nama se jako dopada. U stvari to je jednostavan način, verujem da mnogi ga ovako pripremaju. Postoje razne varijante, ali uglavnom su to nijanse u pripremi ovog finog priloga. Ja ga uglavnom pripremam kao prilog uz pečena jaja. Možete uz to da poslužite i kriške sira, možda i pohovani sir, trapist i neku pečenu kobasicu koju vi volite. I naravno mi svi u kući mnogo volimo da umešamo kiselu pavlaku, tako da ako to još niste do sada isprobali, isprobajte. Postoje razne varijante da se on čak i zapeče u rerni, da se od gore kada se skuva taj spanać, da se izlije u vatrotalnu onu činijicu ili neku tepsicu i da se jaja od gore izlupaju, to je fantastično. Ali mi ćemo ovaj put samo da pripremimo najjednostavnije kako da ga skuvamo. Potrebno je znači oko 600-700 grama spanaća ili ja na pijaci kad kupujem to bude jedna kesa, oni mere pola kilograma, ja onda kupim još malo jer nama nije nešto to dosta, mnogo ga volimo pa ga ja onda još kupim jednu kesu, onu drugu kesu koristim za salatu drugi dan i tako. Potrebno je dobro da ga operete, znači i naravno da izbirate koji je svež, da kupite lep svež, ako imate svoj to je odlično. Ovo je baš pravi domaći, vidite koliki je veliki i od njega će zaista biti jako lep ukus. Ako kupujete onako onaj tanji spanać, on nema toliku jačinu ukusa, baš sam ja to tako primijetila. Idemo sada da ga operemo. Istresete ga u stoperu. I sada je potrebno sa hladnom vodom oprati list po list. Ove krajeve možete da skinete, ja ih nikada ne skidam jer meni je to zaista šteta. Sve su to vitamini i to nama ništa ne smeta, to se lijepo isto skuva, tako da možete da otkinete ako mislite da treba, ali verujte da ne treba, to se sad savršeno skuva. Spanać oprali, stavljamo veliku šerpu punu vode da prokuva pa ćemo tu da obarimo spanać. Znači voda treba da bude jače od pola te šerpe, ali šerpa treba da bude velika. I ovo su ostali sastojci koji su potrebni da dobijemo taj prilog od spanaća. To je znači ulje, ja ću skoristiti maslinovo ulje, jedno od 4 do 5 kašika, 3 decilitra neutralne pavlake, 3 do 4 kašike brašna, so dodajte po ukusu, otprilike je to jedna kašičica, jedna i po, sok od isceđenog limuna, mi inače volimo jače pa ga i jače zakiselim, u spanać dodajemo jedno jaje, ali možete dodati i više jaja ako vam je to glavni obrok uz pire krompir, i beli luk, belog luka dodajem 4 čena, u prokuvanu vodu stavljamo malo po malo spanaća. Dodamo prvo ovako jednu količinu, znači koliko stane i čim se sada to splasne, dodamo ostali deo. Znači ako ne može da vam stane, sačekajte malo da se splasne, tako mene će stati cijela količina. Ali ako ste stavili manju posudu, to jest šerpu, onda samo tako iz dva puta stavite. Malo ga samo... Potopimo ga ovako da bude skroz u vodi. Poklopimo i ostavit ćemo da kuva oko 10 minuta, ne treba duže, znači dovoljno je samo da on malo omekša jer će se on dodatno još skrčkati kad budemo ga još dodatno kuvali. I kada smo ga obarili idemo da ga procedimo. Dok je još od cediljki ovako istiskajte da izađe voda. Koliko se to smanjilo sada kad se spanać skuvao. Od one velike gomile spanaće dobili smo evo samo ovo, ali to će biti dovoljno za jedan ručak, jer verujem da znate da spanać nije dobro podgrevati, tako da ovo što sada napravite to pojedite ili kasnije jedite hladno.
Potom spanać je potrebno usitniti. Ja ga uglavnom usitnim ovako na tanjiru. Ne volim da koristim drvenu dasku jer se ona uzeleni. I to možete sada uraditi ovako nožem ili viljuškom. Ako baš hoćete da napravite sos, možete da stavite spanać sada ovako u blender pa da izmiksate. Tako će deca bolje i pojesti, tako sam ja radila par puta kada, na primjer, Jovana nije htjela da jede, a ja onda stavim u blender i skroz iz blendera isteckam, tako da se nije spanać osjetio te listići. U tigan sipamo malo maslinovog ulja i potom sitno isteckan beli luk. Sada je potrebno samo kratko da ga propržimo. Čim se kratko propržio beli luk, dodat ćemo ovako jednu varjaču brašna i zajedno pržiti. Pržimo svega par sekundi i dodajemo obaren spanać. Potom odmah nalijemo i vodu. Otprilike to pola litre vode. Sada je potrebno smanjiti ringu. Ovako krčkamo jedno 3-4 minute pa dodajemo neutralnu pavlaku. Umjesto neutralne pavlake možete dodati i obično mlijeko. I sada ovako krčkamo nekih 5 minuta na laganoj temperaturi pa ćemo posoliti, dodati jaje i zakiseliti sa malo limunovog soka. Jaje sam omutila i dodat ću ga već pred kraj kada se spanać skroz skuvao. Dodajem ga ovako pomalo i mešam. I sad je potrebno svega par sekundi da se to ukrčka i odmah slanjam sa šporeta. I sada ste vidjeli kako ja pripremam spanać, vrlo jednostavno i lako, većina tako i pravi. I nadam se da sam mnogima pomogla u pripremi ovog finog priloga. I mi sada idemo fino da ručkamo i ovako ako da servirate bit će još lepši. Pripremite ga i vi na ovaj način i uživajte. Ćao!